zwaarte beentje te jatten. Hoe ligt de bruidusse? Die nemen de vrouw. Hou het staat zo diva, kabet niet zomaar. Veliki, mamak tako reći. Nema više smisla, o tebi se priča. Princ iz jaslica, već se zovu Čiča. Bilo koje počinje signala da šalje, ti nisi za vrtić i morat ćeš dalje. Ali nema brige, za vrtić o mami, tako lijepo knjige i školu sam. Hvala drugari, zaista ste bili divni. U jednoj dali...